Dva čoveka. Dva auta. Ali sam. Jedna lopta. Oh my god. Nije loša igrica. Sam rekao odmah smisla. Tu je mapa, ne? Tu mi je. Što je bro? Jebem ti, bro. Kume ja sam, znači, kroz lopu prošao. Ako je, ja ne znam kako igram, opasno. Opasno, nikakav napad. Kakav nabac, ali kaj evo dakle se ja stigo od njih. Udri je. Da, da je otra, ti si da ovo. Kada Bruce Lee, in serio. Bože, bože, kume, ostav sam. Pronovi. Ej, du, jeba, to je se... Dobro, dobro, kak ga sprekasti, majke moje. Ej, a kak se ona umaši. A sam ga sprodirao. Bravo, bravo. Jo, da de go je bro, mam. Oj, ko je to? Ume, žao mi što mora sada vidjeti. E, treba je na malo hardiju niko. Nema gola, nema gola. Sada gola. Pa ne mogu da gleda. A kao što me lepo? Amo, dude. Pusti je, pusti je, pusti je. Oh. Jebo, mamo to je. Ija. Mladi Kronovi. Asma, pusti. Rekao jak, još te ti koma. To kume, bravo! Ma ne zakucaj. Zakaj nam daju? Uke. To je to, ja ne mogu da bebe. To je gledam. Gdje to si? Tu mater ti jebem, nemanja. Što? Prvi si.